Pridružujem se gospodine Zoran Ostojić, dobro jutro. Evo sad Šešelj je obećao da će biti jako nežan prema Zoranu Ostojiću. Jer je Zoran Ostojić neki dan popio nokaut od člana Srpske radikalne stranke Miloša Stojkovića. O čemu se radi? A bili su na nekoj televiziji zajedno. Ali i... jednom je i tebi Ostojić spasio život kad su htjeli da likvidiraju. Nije mi spasio život. Spasla mi je život grupa radikala koja je došla... Čekaj, čim su trebalo čuli šta da bude se dešava. Sa Čekuša u studiju B, bilo je sa Čekuša. Da bude Šešelj likvidiran. Evo, ti si bio tu. Znači, on je bio gost na studiju B pred one izbore vanredne u Rakovici, pošto je umro Vulatović. Pekić je bio kandidat Demokratske stranke i još neki kandidati. Bio je Jovan Marjanović, Srpsko pokreta obnove. Da, ja sam bio... Došla su dva telohranitelja s njim. Došao je pokojni Osvajlić i pokojni Beli, a tvoja dva su bili Pana i još jedan. Nije bio sam Panić. Nije, dvojica su bila. I onda sam ja bio u velikoj sobi u redakciji i rekao, vi idite u jedan ćošak gledate televiziju, a vi u drugi. A ja seo tu negde između i onda normalno počeli su nešto da dobacuju, komentarišu i znate kako je to. A šta si rekao, ovaj nešto pljuno jednog, drugog, uopšte ne znam ko je počeo i krenu njih dvojica. Ali je planovao Beli? Ne. Oni su komentarisali tebe, a onda su Pana i ovaj skočili, nešto počeli to, onda su ovi ustali i krenuli jedan prema drugog. Da mu rekao svinja debela. Pana i ovaj su se preplašili i ovi su krenuli od njega i ovaj izvadio pištolj. Ne, bilo je Branislav Gavrilović. Koji god, jedan od tvojih izvadio pištolj u strahu od ove dvojice. I ja sam stao, zamisli, u studiju B počne pucnjevoj. Panić je izvadio pištolj. I ja sam stao između njih i uspeo nekako da ih smirim. Pošto si ti nekako spasio. Je li ovaj mogao? Ne, ali samo moment. Nekoliko dana kasnije Beli je ubijen. E, ali... Čekaj, kakvu tu imaš odgovornost za ubistvo? Slušaj, sva ubistva kriminalaca možeš komotno... A nastavak je bio sljedeći. Kad se to završilo, kad sam ih razdvojio i kad se završila emisija, sišao sam dole da ne dođe dole. Međutim, kako sam sišao dole, vidio sam kako pristižu jedni i pristižu drugi. Pristižu Vukovi. Ovi, ja ispričam. Ovi u prijavnici Beograđanke, ovo obezbeđenje, FTP Vračar ili kako se zvalo, potpuno šokirani. Očekuje se obračun u ulici. Međutim, ne beše obračun u ulici, ali nekoliko dana kasnije. Kad izlaziš iz zgrade Beograđanke, s leve strane su se okupili Vukovi. Sve najgori kriminalci u Beogradu. Giška, Beli, Knele, Bambalić. A tvoji akademici? Moji akademici. Čekaj, ni ovi tvoji nisu imali manje godina. Ma dobro, ali nisu bili kriminalci. Čekaj, nisi pravio pitanje da su ubice. Došlo je moji 15-20, došlo je Vojkan Živković sa karabinom u rukama. Čekaj, vi su tvoji... Dobro, tad su počela političko ubistvo i Milošević je počeo čistiti svoje protivnike. I sad vidi ovo... Beli je prvi ubijen zato što je imao neki otpad finansira. Ja je imao neki spisak koji mu je dala Dana da izvrši likvidaciju. Ja sam jedan od prvih na spisku bio. No tako? No odakle, ja to znam. Pa kako ne znaš? No odakle, znam ko je poginuo. Ali evo šta je bilo. Ali dobro, DB je sve to kontrolisalo u principu. Ja sad izlazim iz zgrade, kad vidim među njima Laleta Robiju. To je Vukov komandant komitskih odreda. Iz Australije što je. Iz Australije. A ja sam ga upoznao još u Australiji. Ja, o Lale, gde si, znaš, ja onako, kada se... Ja ne znam sve detalje, u liftu mi je Panić ispričao da je bio taj... pokušaj obračuna. Gde si Lale, znaš, ja prilazim, ljukujem se s Laletom. I onda sam malo ovako išao na krivo prema autu da im ne bi leđa okrenuo. Iza mene stoji Branislav Gavrilović, ima onaj pištolj Sig Sauer, brazilski. I ruku držao na pištolju. A ovi koji su pristigli, oni su bili nešto dole dalje, negde tamo kod ovog suda za prekršaje, na početku Masarikove. Tu su se rasporedili. Jedan imao karabin, odmah sam ga video, Vojkan Živković. I ja se rukujem s ovim i vratim se do auta i krenem. Niko nikog ne napada. Ne, tu nije... Da, ovaj pita šta se to desilo. Ja kažem, ma ništa se naravno nije desilo. Pita me Lala, znaš. E sada, ima nastavak priče. Ubili su Beloga negde posle meseci nešto. Pa da nije prošlo jedno nedlju dana, 10 dana, ne meseci nešto. Pa prošlo je malo više, prošlo je negde...
Koliko se ja sećam, on je negde u avgustu. Ja znam kad su izašli iz emisije da sam rekao Vuku šta se desilo i video sam da dolaze njegovi, pošto su ovi zvali. Da se Vuk uplašio. Pa mislim da je i Vuk sprečio da se tu nešto desi. Tada nije bilo mobilnih telefona, nego ovi sa potpisom. Ti si vodio tad te intervjue koji su bili najgledaniji. Tu su bili dueli gde su dolaze ljudi naoružani na te... To pokazuje kakva je Srbija bila u tom trenutku. Ali da ti sličam najinteresantniji deo priče, bre Marić, što nikad nisi čuo. A je ovo istoriji? Pa malo istorije. Tebe su zbog toga zvali. Ako si ti mislio da ćeš nešto pametnije ovdje da pričaš, prevario si se. Nešto, na primjer, ovo Vučić na Saboru i to, mislim da ćemo o tome da pričamo. Ubijen Beli, ubijen Giška, ubijen Knele, a negde u maju 1992. ja sam prozivao one antisrpske novinare sa državne televizije, znaš. I tad me mnogi napadnu, ali me iznenadilo pismo Kusturicima. On mi je poslao otvoreno pismo. Mi smo te bojkotovali zajedno s drugim medijima najduže. Ma dobro, tako da je to meni važno bilo. Posle, kad sam ja stekao nešto para, vi ste mi davali je isije i sve, a ja u nailon kesama nosio para. Dobro, posao je posao. Čekaj, da ste vi iznajmili Šešelju studio B radikalskih dana. I nosio on u nailon kesama pare. Čekaj, i kapetanu Dragana. Pojadinović. Pojadinović, ne. A vi ste svi zajedno bili akcionari. Čekaj, prodali ste studio B i kapetanu Dragana i Šešelj. Ej, nemoj propustiti ovo najvažnije da ispričam. Ako ima mrtvih, može. A ti si bio najomiljeniji opozicionar Miloševića. Kusturica mene napada zbog toga i na kraju me izaziva na dvoboj. I da se pobiju na ulici, ono što... Ja sad... Odgovaram Kusturici i kažem, prihvatam izazov na dvoboj. Odlučio sam da se borimo pištoljima, ali neću lično sa Kusturicom. Uvijek sam se pitao kako se osjećao oficir Dantes koji je dvoboj ubio Puština. Ne može se... Srećam se kod juče bilo. Ne može se Kusturica porediti baš sa Puškinom, ali je veliki umetnik. I žao ti je da ga ubiješ. I ne mogu ja da ubijem tako velikog i značajnog umetnika. To je bilo pismo u Ninu, kada ga je izazvao, pošto je napisao da je čuo kako je jedan musliman u Bosni potkovan. Potkovan pravim potkovicama i tako dalje. I on je tada bio uslovno rečeno... Nema to veze sa mnom, to potkivanje. Ne kaže da ima veze s tobom, nego ti si bio predstavnik te politike. A koja je potkivala? Da. Tako je on tako napisao u tom pismu. E, ali vidi sada. On je tad mislio da će dobiti pare od Alije. Posle kad nije dobio, onda je prešao na ovu... Ja sada predlažem Kusturici da odabere najopasnije kriminalca na beogradskim ulicama, da umjesto njega izađe na dvoboj sa mnom. Sa zadovoljstvom ću likvidirati kriminalca, jer mi bolje kod mene na pištolju nema, ali Kusturica će ostati siguran. Ti pucao iz pištolje, jesi ubio nekoga? To, da li sam ili nisam, to će ostati za tebe tajna još izvesno vreme, Marić. Čekaj, ni Haški tribunal nije utvrdio da je Šešelj. Pa šta bi sad ti da utvrdiš, a nije mogo Haški tribunal? Pa to stvarno... Ali da ispričamo do kraja, da ovdje prođe emisija. Čekaj, imamo vreme. I sada, kažem ja na kraju te izjave... Evo može, na primjer, Laleta robiju. Nek Lale robija izađe mjesto Kusturice. Što da ubiješ čoveka? Da se bori sa mnom. I Panić, da li je bio Predrag Muletić s njim sa Zvezdare i još je neko bio, uđu u neki kafić posle nekoliko dana i setnu Laleta. O, gde si Lale, baš dobro što te nađu smo, tražimo te na sve strane, ajde da ugovorimo ovaj... Dvoboj sa Šešeljom, kaže, ništa se ne sekiraj, neć ni osjet kad ti prosvira metak, neć znati ni kog je kalibra bio, ništa ti nemoj da brineš oko toga, a ovaj se uplašio. Pa poče da peva četničke pesme, pa onda šeta po kafiću, što mi Srbi da se međusobno tučemo zbog tučina, tako je nazvao Kusturicu. Nemoj tako. Moram da kažem kako se desilo, on je tako nazvao. I... Posle 20 dana pobeže Lale u Australiju. Čujem, tek se nedavno vratio iz Australije. Posle više od 20 godina. Evo, Zorane, da se vratimo iz istorije. Sad, ranije... Da iz realitija. Ovo se istina bila. Ali... Čekaj, Marić je bio ozbiljan novinar dok se nije odao u estradi, ali ipak zadržao neke emisije. A misliš da je bio ozbiljan novinar kad je za mene pisao da me Kim Il-sung voli više od rođenog sina? I da radi za vojnu službu. Da ja radim za vojnu službu.
A ne, ti si rekao, ti si rekao za njega. Ja sam za njega, on i Vanja Bulić, tel da me tuži. I tužili me bili. Eba čekali da povuku. Dobro, ali ajde da ne bude i ovo rijeđe. E, ali pazi, ja imao dokaz za to. Meni je general Neđo Bošković, koji je bio tada šef Vojne službe bezbednosti, na listu papira napisao ime novinara koji rade za službu, i tu je bilo i njegovo ime. Dobro. I napisao mi glavne ljude iz SKA pokreta za Jugoslaviju. Ja još imam taj papir negdje sad. To je bio, znači, sukob službi Mariću tada. Ti nisi bio vojna. Ja nisam bio nikad. Ja sam imao vrlo snažno uporište. U civilnoj. Ne, u vojnoj sam imao. Ma čekaj. Ali vazduhoplovstva. Čekaj. To je posebno. Ja sam oni dobio... Pa pazi, oni su bili kontra... Čekaj, Šešelj, projekat nisi bio opera. Ti si bio opera. Ne, ne, on je... Pa nisam bio opera. On je DBA ja sam nečiji projekat, a pazi, a ja pokupio ljude iz jedne i iz druge službe da rade za mene, a kažu ja bio projekat. Oni su ideološki tvorci tog da se komunizam pretvori u nacionalizam. Čekaj, ti misliš da Rusi dalje utiču na političku situaciju u Srbiji? I oko toga se je posvađao sa Milošom Stojkovićem. Šta znači i dalje? Ako kažeš da i dalje, to znači da su uticali, je li tako? Pa uvek su uticali. Uvek su uticali. Pa evo vidiš odgovarati Šešelj, da. Utiču i dalje. Zna on. Evo, Šešelj bi i dalje... Pa evo, na primjer, kad neko kaže, a poslanik je u parlamentu, iako je osuđen za zločin, je li tako, ti nisi ratni zločin. Za zločin, nisam ratni zločin. Ne, samo si zločinac. Samo precizno. On nagovarao drugoga da izvrši deportaciju. Tim u vezi vidi se da Hag ne sudi samo za ratne zločine, nego sudi i za zločine. Čak u imenu mu piše za zločine, a ne za ratne zločine. Jer kad bi mu pisalo po rezoluciji 839 kojim je formiran, da sudi ratne zločine, samo, onda Šešelj ne bi mogo da bude osuđen. To je bilo u Hrtkovcima, to nije bilo rata. Služilo rata, nije bilo ničin. Zato i nepoštovanje suda, koje nije ratni zločin, je isto zločin koji... Ali nije po težini jednak zločinima koji su navedeni u statutu. Statut kaže... U statutu piše, onda može i to da sudi. U članu 5 može još neko krivično delo, ali ako je po jačini... Držiš banku gdje god se pojaviš, molim ti, imamo i mi pravo... Čekaj, ima li neko sposobniji? Ima, evo. Evo da, Ostojić možda kaže... Vas dvojica, zajedno kad udružite snage, ne možete to da dostane. Kad bi mi to bila ambicija, ja bi ti pokazao da... Nadgovorio bi te. Jeste, ali nije mi to ambicija. Ti se boriš za glasove, ja ne. Čekaj, mi se nekada domoniza... Doduše, slabo ih dobijaš, ali šta da ti radim ja. Reci mi... Svi me vole, niko neće da glasa. Kao da se situacija nije promenila u Srbiji. Ponovo iste priče od pre 20-30 godina. I ovo oko crkve, i oko Kosova... kao da nismo na novi način počeli da mislimo. Na šta misliš, kako niš promenila se drastično u proteklih 20-30 godina? Kako se promenila? Ajde. Sad, ponovo se promenila. Sad smo pričali kako je izgledala Srbija iz ovoga što je Šešelj počeo na početku oko kriminalaca, oružija, svako noći. Bilo je mnogo kriminalaca u politici. Prvi je počeo Vuk Drašković da je uvodio u politici. Ubistva i tako dalje. Šta je pa promenilo se? Sad pregovaramo sa Evropskom unijom, ne razumem kako možemo da kažemo. Milošević je tamo gde je zaslužio svojom politikom Haški sud. Ne zaslužio, Haški sud ovde. Ali Šešelj je tu gde jeste, ali pripitom je. Čekajte, moguće je da ćemo da se vratimo u to vreme. Moguće da se vratimo, ja ne znam. U to vreme o kome... Ako ti tako nastaviš, moguće je. Pa ne zavisi to od mene, to više zavisi od tebe, ti si poslanik. Ali zavisi od onih koji imaju većinu. Ali da je isto, nije isto. A da velike sile rade za svoje interese, to je isto, to je bilo. I da imaju velike sile ovde eksponente, kakav je, na primjer, bio Milošević, sad nemaju sreće. A čiji je eksponent bio Milošević? Mene stvarno to interesuje. Je li američki ili ruski? Pa valjda ti je jasno da je za račun Moskve u raspadu komunizma i Jalte i Jugoslavije trebao da ostvari ruski uticaj na liniji Karlobag-Ogulin-Karlovac. Čekaj, ko je tebi, evo sad nama, reći, ko je tebi dao tu kartu? Ja sam to lično. Ko je tebi tu kartu? Dobro, ali to je isto se dešava sad. Erdogan i Putin se dogovore da su Srbi interesna sfera Rusije, a muslimani, znači Albanci, turski. Rusija u to vreme nije bila zainteresovana za Srbiju. Ali neće uspeti. Zvanična Rusija
pod Jeljcinom nije bila zainteresovana za Srbiju. Postojala i nezvanična Rusija, ti vrlo dobro znaš. E što se tiče nezvanične Rusije, to su... Kako je mogla da bude Jeljcinova Rusija zainteresovana za Miloševića kad je finansirao državni udar protiv Jeljcina? Pa nije ga on finansirao. Jes, jes. Borka s kiparskim parama, onaj Hasbulakov. Nešto je pomoći davano nekim koji su dolazili u posetu, ali... Kaže nešto što nikad ne bi rekao tebi ili ovako. Ali Zorane, evo kad ti pročitaš novine svakog dana, te u Prištini se donosi... Nije Hasbulatova finansirao, nemoj da izmišljaš. Srbija optužuje za genocid. Pa gde je Zjuganovja? Kad čitamo šta govore u Hrvatskoj, kao da je mržnja kao što je bila 90-ih uoči rata. Pa dobro, jeste. Jeste, ali neće biti rata. To je velika razlika. Iz dva razloga. Bio je rat, završio se. I drugo, nema ko s kim da tu ratuje. Svuda okolo je NATO. Oko nas. Već smo jednom ratovali s NATO-om prošli. Je li neko pitanje rešeno kroz rat? Sve su ostale ista pitanja koje su bile i pre rata. Pa to je dokaz da se granice na Balkanu ne mogu menjati ni ratom. Ok, sad ćemo vidjeti da li... Ma menjaće se one i mirnim putem. Da li će se mirnim putem moguće menjati, zato mislim da... Ja mislim suprotno... Jer morat će Hrvati da prekinu okupaciju Republike Srpske Krajine, tu će morat da se traži neko kompromisno rešenje. Čekaj, tu si branio Srbe, zato ih i nema tamo. E, Marić, ostavi te gluposti, bre, Marića. Što su to gluposti? Pa gluposti su to. Pa je li ima Srba u Hrvatskoj? Da sam ja imao vlast u Srbiji, bilo ih je 12%, sad ih je 4%. Da sam ja imao vlast u Srbiji, sve bilo drugačije. I Beograd bi se branio u Kninu još uvek. Čekaj, Zorane, da li ima Srba tamo gde ih je Šešelj branio? Nema, ali nije ih Šešelj branio, nego je podržavao tu politiku. Kako ih mi je... Vidiš, ipak je on malo korektniji od tebe, Mariću, a ti ispada da si... Pa dobro, ti si bio... Da kažem, najgrozniji, da ne bih rekao najpokvareniji. On je bio najomiljeniji opozicionar Slobodana Miloševića. Ali on je bitan... Kako, kad je to rekao? Šta je rekao? Da sam omiljeni opozicionar. Jeste. Nije istina. E, pa jeste. Evo da vam ja kažem šta je rekao Milošević. Pa u intervju Ninu. Nije bio Nin, nego ilustrana politika. Ali prenetno. Dao je intervju 1992. godine. I pitali su ga koga od opozicionih lidera najviše ceni. On je doslovno odgovorio da najviše ceni Šešelja iz dva razloga. Što ne menja politiku iz dana u dan i što se njegova stranka ne finansira iz inostranstva. Kako tebe je finansirao Sadam Husein? Svašta. Pa kad me je finansirao? A Milošević je Rus. Čekaj, pa ti si imao tankere, ti si trgovao nafto. Ovo je 92. godina. Tankere nisam imao, nego sam iznajmljivao. To je 93. Dobro, neke i 93. Jeste, 93. Tankere nisam imao, nego sam iznajmljivao. Pa iznajmljivao si tankere, ali ti je Sadam Husein dao naftu. Nije mi dao naftu. Nije mi dao naftu. Dobro, dao ti je procenat od prodate naftu. Nije ni to. Naftu. Nego mi je dao... Komisijono. Nije tačno. Dao mi je učešće u kvoti koju su Ujedinjene nacije dozvolile Iraku da izvozi naftu. Samo toliko. I Irak nije mogao sam da prodaje naftu na svetskom tržištu i onda je birao prijatelje... Našao Šešelja da krši sankcije. Nisam kršio sankcije. To je kvota Ujedinjenih nacija bila. A tebi dalo Ujedinjene nacije? Ne, nego su njemu dozvolile Ujedinjene nacije da tu kvotu, na primjer... Da, Šešelju. Da, Šešelju ili Mariću. I on odlučio za tebe. Ipak za Šešelju. A Marić nije bio u igri, gde je. Čekaj, da je istina da je tebi tu naftu oteo Arkan i oko toga se sukobio? Nije tačno, Arkan je ubijen 2000. godine, a ja sam trgovao naftu 2001. i 2002. A nisi 93. I ostale su najmanje dve tranše iz godišnje. 93. Ma nije bre 93. Ali što je najgore, Zorane, kad je obešen Sadam Husein, nađeno je da ne samo da je dao naftu Šešelju, nego i Mićunović. Ja nisam mogao da verujem kad sam pročitao. Ali zamisli, Šešelju je dao naftu, a Šešelj je 91. kad je George Bush otac se spremao da istara Sadama iz Kuvajta, pred američkom ambasadom u Kneza Miloša doveo 40 četnika i rekao, gospodine predsjedniče, ja, Vojislav Šešelj, dajem ti 40. Nije istina. Kako kad sam izveštavao za studio? Ma, izveštavao se, izmišljaš, bre. Izmišljaš, ti si bio najveći američki čovjek. To je bila inicijativa A.C. Stefanovića iz Valjeva. Ja sam samo bio u blizini da ne bi bilo nekog incidenta. A nisam ni ulazio u ambasadu. Hoćeš da mi citiraš?
kako se... Ma nisam ništa izjavio tom prilikom. Ma niste došli pred ambasadu i čutali i gledali u zgradu. Ma nismo, nego je iz ambasade su rekli da će primiti delegaciju i delegaciji su bili Aca Stefanović i Želimir Marković. Ja, Vojislav Šešelj, stavljam gospodine predsjedniče ovih... Izmišljajno, mile volje. Ja to pričam. Poučio si celog života kao novina da izmišljaš. Ne, upravo suprotno. Ali pošto nas gledaju ljudi, sigurno ima onih koji će se sećati. Ja se stidiš malo pred ljudima kojima tako laž baciš u lice. Zašto bi se stideo kad govorim istinu? Nisam nikad bio američki čovjek. I drugo, ni u vreme... Ne možda je hteo da bude. Ni u vreme komunizma nikad nisam napadao Sovjetski savez. Jesam imao ideološku poziciju. Bio si najveći antikomunista čovječa. Jesam bio antikomunista, ali u Srbiji. Vojin Dimitrijević nije dao da mu potpiše doktorski rad zato što je Staljina citirao 100 puta. Staljinista je bio. Ma, izmišlja bre, lače. Kako se se... Pogledaj, kako se... Čekaj, mi partimo dugo. Staljina... U ono vreme citiraš... Pa, jeste, ne zna koji veći lažo od vas dvojice. Pa, jeste, svi smo mi lažovi, ti si jedina. Što bi lagali? Kakav je moj interes za lažo? Čekaj, ti si najveći lažo, mi nemamo šansu. Koji je moj interes za lažo? Nisam citirao ni Staljina, ni Tita u tome. Ne, mnogo si više Staljina nego Marksa. Ali je bio moj doktorat izrazito marksistički. To je tačno. I onda je Vojin Dimitrijević došao sa knjigom, tek izašlom knjigom Predraga Vranickog, Marksizam i socijalizam. I stavovima Predraga Vranickog, koje je čitao na licu mesta prilikom odbrane, pokušao da negira moje stavove iz doktorata. I svaki put sam ga argumentima pobedio. Na kraju je začutao i potpisao doktorat. Potpisala Smilja umjesto. Nije tačno, nije Smilja uopšte bila u komisiji. Evo, kad nije teo, ali... Nemoj da pričaš. Vranicki je bio inače izraziti antistaljinista. Pročitao sam jednu... Šta smo pričali o... Jednu izjavu Vojislava Šešelja. On je rekao... Kulina bana. Dok je u Srbiji budala moja... Politička budućnost je zagarantovana. Prvo, nije tačno. Pa sve ličeš nije tačno. Te budale, to se odnosilo na ostale konkurentske opozicione političke stranke. Čekaj, isti pre... I jesu zaista bili budale. U odlučnim momentima najgluplje poteze su povlačili. A nije na birače. Kao što on je sinu birače. Čekaj, isti ti bio politička nada svih budala u Srbiji? Ne, ja sam bio samo tvoja politička nada, a sve budale su na tebe računale. Tako je, da, ali to je, mislim, pričamo... Čekaj, dobro je to mislim. Onako zabavljamo, znam, ali ova se misija, umjesto pričamo o ozbiljnim stvarima koje se dešavaju danas i sutra. Nećeš ti ističi danas ništa ozbiljno da kažeš, jer tebi vreme ističe za 5 minuta. Pa znam, ali... Ja bih gledala, vreme već isteklo. Jel mu isteklo vreme? Ti vodiš neki reality, povremeno. Slušaj, ide. Ili dovedeš gost. Ovo je bila moja ideja... Od ove emisije praviš reality. E, slušaj, ovo je bila moja ideja da tebe pozove, da te malo utešim nakon što te Miloš Stojković onako sasekao u studiju. Ako je to tvoj član, kaži mu da ipak uzima redovno lekove. Što će mu leko izde, pametan momak, vrlo obrazovan. Ako mu nisu prepisani, da ide kod lekara. Slušaj, Zorane, mora ćeš... Ne, mora da kontroliše bes. U policiji. Ima emisija, dva i po muškarca tamo. Moralno bespekoran. Slušaj, mora ćeš da dođeš. Anger management. Mora ćeš da dođeš ponovo. Mora ćeš ovih dana, ali kad neće biti Šešelj, tako da ćemo moći da vodimo... E, tako ti zoveš Čanka, kad nisam ja, Čanak se rasprostne ovde do mile volje. Čekaj, tvoj zadatak u emisiji je da spreči da se govori na aktuelne teme. Ne, nego je moja ideja bila da ti dođeš da malo osvežimo ovu emisiju, pošto nas čekaju ozbiljni razgovori tek od 9 sati. Zorane, hvala ti, moraš da dođeš i sutra. Ne vredi. Dođe i sutra, a bez mene. Ali neće biti Šešelj. Tako oni Čanka zove isto. Ja ne gledam reality i ne želim u tome da učestvujem. Ne želim da učestvujem, ali si me danas navuko. Ali sutra ozbiljna tema. Čana, kad god je samo u emisiji, dobije po onom ženskom polnom organu, znaš. A onda ga zovu bez mene i onda ga pustuje da se raspojasa. Ali ako se sjećaš, kad sam... Bodio na studiju bio razne emisije, napravio sam duel Čanak Šešelj. Ti si pobedio, 2 sata je bilo. Čanak kaže da je on pobedio. Pobedio je Čanak. Eno, Čanak pobedio. Obrisao pato s njim. Šešelj je obrisao pato. A dokaz da je Čanak pobedio je to što je posle 7 dana mobilisan. Mobilisan i poslat na Vukovar, nemoj da se smijete. Ti dobro znaš to. Šešelj je uvek negirao da ima veze sa tim.
Ali ja baš sumnjam da ovi, kako se zove, vojni organi gledaju emisiju, vide kako je njihov Šešelj prošao i reše da Čanka pošalju na front. Pa mislim, mora da je neki svoj uticaj iskoristio. Priznaj. Slušaj, da sam ja hteo da koristim svoj uticaj, valjda bi ti otišao na front. Ne, morat ćemo sutra, Zorane, izvini, ali sutra ćemo morati da pokušamo ozbiljno da razgovaram. Ali bez mene. Ali bez Šešelja. Jer sa Šešeljom ne može ozbiljno razgovaram. Ne može, prosto ne može, evo vidiš šta kaže čovjek. Sve viče, to nije istina, to nije istina. A vas dvojica kad se sastanete, možete da se lažete do mile volje. Laž sustiže izmišljotina. Nekad imate genijalne izmišljotine, ja moram da to priznam. Dakle, nekad su vam izmišljotne genijalne. Ali kao što je kupljeno, kao što je nudio četnike crvene ove, nismo četnici pravi. Sadamu Husenu, posle trgova njegovom naftom, sad je protiv NATO-a, uveren sam da će biti za NATO sutra. Nikad. Biće. A kad Šešelj bude za NATO, to će biti za Srbiju. Ako ja budem na čelu NATO-a... Mnogo važnije nego što je, na primjer, Čeda Jovanović. Tako je, tako je. Kad ja bio na čelu NATO-a, ja bi odmah okupirao neke zemlje. U susedstvu i teklio kartu Balkana. Odbrambeni savez. Mi dalje za ovaj rad. Odbrambeni, da, videli smo. 99. smo videli. Videli smo 99. kako je odbrambeni.